Na inicijativu stanovnika Labudovog brda počela je obnova stepeništa i uređenje prolaza koji vode ka domu zdravlja i autobuskom stajalištu. Komšinice iz dva susedna ulaza na Labudovom brdu dobro pamte prošlu zimu kada je svaki izlazak iz zgrada i prolazak ovim stepeništem predstavljao rizik. Ja sam stala ovde, niti gore, niti dole, tako da nisam, ne znam nijakav me spasio. Mi smo čak postavili gelender da bismo mogli da silazimo i da se penjemo. Ovo ću sad biti, čak nam je jedna komšinica pala, ja sam je pitala je li imala saobraćajni udes. Tako je žena izgledala. Prema tome, ovo će biti super. Hvala Bogu da je napokon krenula. Prolaz između četiri zgrade u kojima stanuje više od 1000 ljudi, kažu stanari, nije obnovljen od kada je stambeni blok izgrađen. Sve dok se pre dve nedelje sa potpisima svih komšija nisu obratili poslovnom centru Rakovica i studiju B. Organizovali smo se za peticiju, konačno smo dobili da nam se urade stepenice i drago nam je zbog toga, jer zbog starih ljudi pogotovo, zbog dece male. Na inicijativu građana i studija B javno preduzeće je danas došlo da reši jedan od problema ovog dela naselja. Ovo je prilazna staza velikom broju zgrada i domu zdravlja koji je na ovom ovde platovu. Preko 200 porodica iz ovog dela Rakovica nam se obratilo vezano za ove stepenice. Ovim putem pozivamo građane i pozivamo sve predsednike kućnih saveta da na isti način preko inicijativa se obrate javnom preduzeću Poslovni centar Raković. Trenutno se skida dotrajala armatura i stari sloj betona. Radovi na uređenju prilaza i stepeništa trebalo bi da traju još nekoliko dana i bit će završeni sledeće nedelje. Stanovnici Labudovog brda zimu će dakle dočekati bez straha od padova, a u Sekretarijatu za zdravstvo kažu da će na proleće početi i izgradnja novog ogranka Rakovičkog doma zdravlja koji će zameniti ovu ruiniranu ambulantu.